onako jedna kratka retrospektiva kroz zlostavljanje pasa koje prijavljujem već četvrtu godinu veterinarskim inspektorima i punu godinu, evo u drugu ulazim, tužilaštvo Sombora koje je nemo i koje zapravo na moje individualne krivične prijave kojih je bilo 15 protiv zlostavljača pasa do sad nije ni jednom odgovorilo. Bio sam da dajem 10 puta izjave, ali nisam dobio ni jedan odgovor, iako slučajevi datiraju još od letos, od jula. Naime, evo ovdje se vidi, znači mailom sam poslao pritužbu na rad za glavnu tužiteljicu Vesnu Dražević Mihaljević, ona je glavni tužitelj Sombora, tužiteljica. 8.7. dakle, prigovor na rad u vezi slučaja zlostavljanja psa na adresi Vuka Karadžića 17. Tu sam i dobio odgovor da će veterinarski inspektori reagovati i da ne mogu odmah, naravno, istog momenta, ali i dan danas, kao što vidite, juče sam zvao policiju u vezi tog slučaja i konstantno to radim u smislu viđam tog psa kako se zlostavlja na adresi Vuka Karadžića 17. Dakle, ovo je strašno što se radi. A da, oni, ja mislim da oni, tužilaštvo Sombora, štiteći veterinarske inspektore, pošto su očigledno u vrlo dobrim odnosima s njima, ne žele da se zamere, oni bi morali da ih pohapse, da im dodele zatvor u 3 godine po zakonu i po krivičnom zakonu iz člana 269 stav 2, jer su zbog veterinarskih inspektora Sombora godinama zlostavljene hiljade pasa u Somborskom okrugu, samo u ovom selu godišnjem 200 minimum se zlostavlja zbog njih. Da, oni se rukovode po principu tišina je zlatna. Pa jeste, jako često, jer ona prikriva mnogo toga kad ne odgovoriš, kad ćutiš. A u ovom slučaju nije. Zašto? Pa psi se muče, zločini traju. Ja govorim o tome, ja snimam šta mogu, nije mi savršen mobilni. Ja pišem o tome. Jeste ovo duboko besprna država, ali verujte, sve ima svoj efekat i svaka reč odzvanja vrlo. I ovaj internet, da će Bog ostaće to za uvek tu, možda još 10, 20, 50 godina, zavisi od čovečanstva u kom smeru će ići. Ali vašu prljavštinu niko nikad neće očistiti, pa makar vi za to i ne odgovarali sad. Ne znam da li ste svesni šta vi radite, šta sebi dozvoljavate. Govorim konkretno sad, ophodim se tužilaštvu i veterinarskim inspektorima. To će za... Evo samo bi prošao kroz neke od slučajeva interesantni. Ovaj jadničak vezan za drvo na adresi Raše Dinića BB, to je broj 22, sledi kući. Ovako se zlostavljao vezan za drvo od oko metara lanca. Ima jedno 3-4 snimka na internetu, blagovremenih. Tako se zlostavljao jadničak minimum 3-4 meseci, iako sam ja to intenzivno prijavljivao. I podneo krivičnu prijavu i prijavljivao policiji. Dakle, tužilaštvo nije ništa htjelo da preduzme. Ni naravno, ni veterinarski inspektor. Dalje, osvrnuo bi se još na par interesantno za mene slučaja. Ima jako puno dokumentovanih. To je samo ono vrh ledenog brega što sam uspio da dokumentujem. Ovaj slučaj, Raša Dinić, o tome je poznato. Tu ima 3-4, vidite koja lančuga, one za bikove. Ja sam da nijedna životinja ne treba da bude na lancu. Niti u kavezu. I to i dalje traje, ovo je objavljeno pre dan dva. Tu ima jedno 5-6, ima više 7 snimka u vezi tog slučaja. I ovo je taj snimak u vezi tog gdje ne pušta. E da, onda ovaj snimak je katastrofa. Dakle, i to je isto blagovremeno prijavljeno inspekciji. I tu ja da nisam čekao 2 sata i reagovao, on bi jadan Isus na krstu se manje mučio. Zašto? Jeste on bio prikucan na krstu, ali to je trajalo koliko, svega par dana njegovo mučenje. Ovaj jadničak se mučio, što ja znam, minimum par mjeseci, kako sam prijavljivao ovako. Ja ukao je, da ne dužim, znate svi sami. I posle toga, 7 dana sam ja bio, on je i dalje bio na lancu, ovaj jadničak. Naravno, kad su vidjeli da je video postaje malo viralan, onda su izgleda reagovali, pa psa nema u posljednje vreme, ne znam, nema ga, nisam ga vidio. Dakle, dalje, ovaj jadničak na adresi Svetog Save 79, sve su tu slučaje u Karavukovu, vidite koji je to kavez, dužina oko 1,5 m, širina oko 70 cm. Strašno, isti takav slučaj ima i na adresi Vuka Karadžića, to sam objavio pre neki dan, 36, čini mi se, broj piše tu sve,
samo što je taj kavez Vuka Karadžića 36 duži, ali uži. Slično je sve to, Vučjak je tamo u pitanju. Onda ovo na kamarištu. Vidite, jedničak vezan, umalo me nije ujao. I oni napisao i da je ona neku vodilicu produženu. No, strašno, mislim, sve lažiraju. Onda drugi slučaj na kamarištu, sam skoro objavio onaj dečko što je s posebnim potrebama mladić. On ima u stvari 32-3, koliko znam godine, ja sam tu rekao 36-7. Ima 3-4 psa koji su vezana za prikovicu, oni njih nisu dirali, jer su, kažem, oduzeli onog jednog rasnog lovačkog. Dakle, sve katastrofa do katastrofe, ali kažem, reč seče često gore nego mač. I ja vrlo precizno i jasno radim, činjenično, ne bojim se nikoga. Zašto? Pa ne bojim se nikoga jer su mi namere časne, volim životinje, naročito pse, i znam da ništa ne radim protiv zakonito, naprotiv, radim u interesu dobrobiti životinja. A vas treba sve da je stid, ne samo stid, vi morate da odgovarate. Svi vi. Da, kažem, vi mislite da će vas spasiti tišina i nereagovanje? Neće, naprotiv, neće. Kažem, apelacijom ako ne reaguje adekvatno, idemo dalje. Idemo dalje, ja ću otići na RTS, na Happy, na neku od sa nacionalnim frekvencijama. Pisao sam pre neki dan, neću reći kome, europskim i svjetskim agencijama za zaštitu životinja. Poslao im dokaze mnoge, možda vam oni zakucaju na vrat. Znači, sve je to upleteno, mreža je opasna. Širi se, protiv vas. Sami ste to hteli.